Ubijam repere, samim tim pravim krivično delo, čak im organizujem i opelo. Jel ima nešto za jelo? Jel ima nešto za jelo? Pazi ovo, došao sam ovdje nikog da isprozivam, već samo da dokažem kako nekada i nečija priča ume da bude ponizna. Dobro odigram i skapiraš, brate, da lako blokiram. Sada mogu nekad i da istrokiram, zato što ne mogu da se setim koja tema se dobila. Ne znam ni šta se malo pre dogodilo, sinak, ja govorim o tome da nisi nešto bitan. Priča je bila delo, sad sam se setio, što znači neku malu pre da sam klepio. Al nije tačno jer ne mogu da se setim, inače bi se setio ili bi poleteo od buksne prevelike. Da li kapiraš me, buraz, ja ti govorim o tome da Bex MC-evi nam sisaju kurac. Brate, strava i užas, a neka mala iza backstage-a dobroga dudla. Kažem iza backstage-a jer još nismo takva klasa, što znači, brate, da budemo u backstage-u batac. Ljuca sad se skupila u ustima, iako sam mislio da ga je vutra izgubila. Brate, ja samo govorim prototip, shvati, morat ćeš da shvatiš koliko kidam, bratić. Ja samo sastavljam tu rimu pa te deprimiram. Znači, brate, da ovo je kao nagazna mina, sinak. Sad ja dolazim ovde sa jebenim oblinama, debeli ortak došao je da ti izvršuje ovde narodno sranje poput sinana. Brate, govorim ti o tome da rima te je nanišanila. Brate, morat ćeš da shvatiš da jači sam, priča je jako neustrašiva, pa pazi sad. Samo da ti kažem koliko odvažan mogu da budem, pozdrav za moje ljude, ko hoće da pljuje, ne pljuje. Da ti kažem, morat ćeš da shvatiš jako brzo, da mogu, brate, jako brzo da bacim rimu i ti si se usro. Što znači ovde nisam došao sa jebenim topuzom, al sam došao s gijom da te ubijem, napravim delo, posle umiješ se, zato što nisi dobro prošao, tripovo si da si sanjo, al nema veze, brate, nastavit ću jako, bajko polako, brate, htio bi da se voziš pored mene s bajso, al ne možeš, jako sam brži, ti ne zaključi, jako sam masniji, zato tebe brzo šaljem kući. Uzmi, sad ne kapiraj, prosta je matematika, ja razbijam, shvati da sada se buksna ugasila, ovo sranje kuvam, brate, kuvam jebeni paprikaš od repera, šta je bilo, svi viču nevera, posle slušat ćete i severa, govorim o tome da svakog fake MC-a mogu isprepadam, brate, a sada pričam i iz delova, što znači da nešto sada bih jeo ja, ali pojeo sam bar 2-3, što će reći da sam pokidao kao što su pokidali svi malo pre na zagrevanju. Brate, nešto sam uhvatio repere na dremanju ili u stenjanju, ja samo nastavljam tu priču, da li skapiraš da zavijam tu džidžu, ja savijam tu rizu i savijam tu pičku, iznabijam posle je na moju kitu, ja samo nastavljam tu priču, sastavljam i shvataš da ovde ne postoji nikakva problematika, ja nikad nisam bio osoba problematična, sem onda kada u pitanju je rep, tu sam batica. Alo, sada uzmi papaj ga, ako si maza mamina ili princeza tatina, pazi sada.